Dači sije, ćemo i novi video, kao što vidite po naslovu, danas vam snimam jedan od vaših omiljenih tipova videa i to je Child vs Teen video i mnogo mi je drago što danas pravimo jedan back to school Child vs Teen video jer je to također nešto što mi apsolutno stalno tražite. Svi znamo da je škola počela, ok, i meni je teško i svima je teško, koji god da ste razredamo, znate ono kada ste kao, na primjer, u drugom, trećem, četvrtom, petom, šestom, sedmom, osmom razredu osnovne ili čak u prvom, drugom srednje i oni koji su stariji vam konstantno govore, jama, vidite što ti kad odiš u moj razred, u moj razred, kako će ti biti teško. Meni je svaki razred bio težak. Bio prvi osnovne, prvi srednje ili sada četvrti srednje. Svaki put mi je bilo kao, a ne mogu ovu školu više. Ali naravno da morate da učite, da radite domaće zadatke, budete redovni u školi, jer to je sve jako, jako bitno zbog vaše sutra lepe budućnosti. A sada kada smo završili s ovim introm, da se kažem dosadim, da setila da nije dosadan, da ovo nešto o čemu zaista morate da razmišljate. Iako vas nekada smara kad vam to roditelji govore, nema veze, tu sam i ja. Da vas ja smara malo sa tim, ali zaista to su neke bitne stvari. U svakom slučaju, hajde da počnemo s ovim videom. Kao što znate, Child vs Teen video, dakle, pokazujem vam kako sam se ja ili ti moji vršnjaci ponašali kada smo bili mlađi, kako se generalno deca ponašaju i kako se ponašamo kada uđemo u pubertet, kako su tinejdžeri zapravo drugačiji potpuno od dece. I kako na neke stvari gledamo potpuno drugačije kada smo mali i onda kada smo i dalje mali, ali mislimo da smo veliki, mislim da je to neka prava rečenica koja pisao jednog tinejdžera. Prva stvar jeste polazak ujutru u školu. Kada je dete u pitanju, bukvalno ustane 3 sata ranije, želi da bude prvo u školi, da se spakuje, da dođe ono sat vremena ranije, da se upozna, ne samo da se upozna, nego da se druži sa svim drugarima i da čeka taj početak škole, toliko je uzbuđen, dok s druge strane tinejdžer, ma ni ne ustaje za školu kasni, mama ga budi, nema ga ni na prvom času u školi. I naravno, pored toga svega, još uvek i nešto zaboravlja, pa se 200 puta vraća kući po neke stvari. Prvi dan u školi. Plašim se da ne zakasnim. Jeste da je sada tek 7:15. Ljubavi, šta radiš? Pakujem se, mama, za školu se pakujem. Reći, imaš 5 minuta do školu, 8 ti počinje nastava. Pa znam, mama, ali ne bih želela da zakasnim na prvi dan, to je prvi dan u školi, taj dan nam je najbitniji, tada dolazi učiteljica, znači onda priča sa nama prije škole, pita nas kako nam je bilo na moru, gdje smo se išli, šta smo radili, aj hoću da vidim svoje najbolje drugarice, Brankicu i Ivanu. Ljubavi, trebala si još malo da odspavaš. Mama, ne mogu, danas mi je prvi dan, stvarno se mnogo plašim da ne zakasnim, želim sa svima da se ispričam prvog dana i da čekam da budem u školi. Ljubije, mama, kako ona voli školu. Da, mamice, obožujem isto koliko i tebe. Kad počinje škola? 5 do 8 još. A koga briga, ja moram da se našminkam, bar nešto danas, ono... Lea, zakasnit ćeš u školu! Mama, koga briga, prvi je dan, moram bar da se našminkam. Mene je briga, Lea. Marko je u školi, mora budemo lepo. Mama, nemoj ti ništa da brineš. To danas prvi dan neće ni da upisuju, bre, da ne odem, fajn, ono. Ja ti ne pravdam ništa. Mama, dobro, stvarno smaraš, evo, kreći. Evo, pola mi puder. Puder sam sad polomila zbog tebe. Velika štetnja, ovako ti puder ne treba za školu. Evo, pozit će da bude kasnije zbog šminkanja, ne nego si me ti iznervirala i znate, ceo puder se polomio, ceo. Bože, kako me je nervirao, majka, pogledaj ovo. Sve mi je uništila, ceo puder mi ovde... Jo bože, koliko kasnim. Već je pola 9 časa i pola 30 minuta. Mama, otišla sam, čao! Ćao! Srećno prvi dan škole! Ne, znala sam da sam nešto zaboravila. Zaboravila sam prijednicu. Lea, bre, sebe ćeš da zaboraviš jedan dan. Ustala sam. Ćao. Ćao, drugi put. Zaboravila sam punjač za telefon, treba će mi 100%, prvi dan škola ne može da se preživi bez telefona. Ti bre normalna! Koliko ćeš puta da se vratiš? Okej, ovo je sada bio posljednji put. Ajde, mama, čao, čao. Znači, 15 u 9 je... Mama, života mi je posljednji put i slušalica sam zaboravila. Ne mogu da idem do škole bez slušalica. Ti nisi normalna, uopšte. Dobro. 9. Pa meni više ne vredi da idem u školu, cijel prvi čas sam propustila. Druga stvar, odnosno druga situacija, jeste kada dođemo do tog nekog časa u školi. Dete naravno pažljivo prati na času, upija svaki detalj, želi sve da čuje, sve da sazna, da bude najbolje u cijelom odeljenju, dok tinejdžer s druge strane prespava ceo čas, ne zna ništa se desilo na tom času, ništa je nastavnica pričala, ma apsolutno ništa. Sada počinje moj omiljeni čas, to je čas priroda i društvo. Zdravo deco, zdravo deco. Današnja tema nam je, odnosno čas koji ćemo držati pre svega, jeste priroda i društvo i znam da mnogi od vas to vole. Evo je moja sestra, samo da prvenu duda, jeste,
Jao, što sam iskrivila ovo na sesiji. Nastavim se počela priča, moram da slušam. Danas ćemo pričati o značaju prirode i koliko treba da brinemo o živim bićima koji su u prirodi, kako životinjama, tako i biljkama, jer jednostavno bez njih ni mi sami ne bi mogli da opstanemo. Nastavnice, ja bih samo voljela da dodam jednu stvar. Juče kada sam izlazila napolje sa tatom da idemo u park da si igram, ja sam bacila đubre takođe i to nisam bacila u plastičnim kesama, već u kartonskim zbog toga što sam slušala kod vas da je ekologija jako bitna i da ne treba da koristimo materijale koji ne mogu da se recikliraju, odnosno plastiku, tako da sam ja koristila isključivo karton koji može da se reciklira. Bravo, Lejice, tako je, sve si pogodila i zaista odlično što si tako nešto uradila. Dobar dan, danas imamo čas istorije i danas ćemo učiti o starom Egiptu i kakav je život tamo bio. Kao što već svi znate, glavna reka u Egiptu jeste reka Nil, koja u to vreme dosta pomagala, s druge strane dosta i odmagala ljudima zbog raznih suša koje su se dešavale i tako dalje. Da li ja to vidim da jedan učenik na našem času spava? Ovo je nepoštovanje mog časa. Zaista ne mogu da verujem da dok sedim ovde, odnosno stojim na nogama, i mogu da predajem sa svojih 40 godina, učenica ne može ni da isprati čas i da sasluša ono što govorim. Sram vas bilo, to je roditeljsko vaspitanje. Sljedeći jeste čas likovnog i naravno dete je da čeka čas likovnog, ponese sve što je nastavnica rekla i više od toga što je nastavnica rekla da treba da se ponese, dok tinejdžer s druge strane, ma ne zna ni da ima likovno, a kamoli da nešto ponese za taj čas. Zdravo, deco, zdravo. Da li ste poneli sve za likovno što smo rekli da će nam danas trebati? Dobar dan, učiteljice. Izvinite, pomerila sam slučajno ovaj sto. Znam da danas imamo likovno i ne brinim da je učiteljice. Sve sam ponela što nam treba za čas. Tu je apsolutno sve. Sada ću ja to da izvadim, vidite. Ponela sam ovu svesku koju beležim u slučaju da ćemo nešto zapisivati ili tako nešto, pošto sam čula da se nekad iz likovnog i uči. I ponela sam moj sketchbook i da vam pokažem neke radove koje sam radila u toku ovog leta. Nadam se da će vam se dopasti. A ponela sam, pošto je rekla da ćemo danas lepiti neke ukrase i to, ponela sam ovaj lepak kao pištolj koji u sebi topi kao nešto, to je kao lepak. I ponela sam ove šljokice, ove cirkone koje mi mama ogleda kupila u džamu kada sam bila u Grčkoj. Tako da imam i kod sebe ove bojice. I potpuno sam spremna za likovno i da čekam da ovaj čas krene. O, pa bravo, i šljokice i cirkone si ponela divno. Današnji radovi će biti genijalni. E, ljubav mi, madama, da, e, počinj mi čas, aj moram nekaj. Zdravo, zdravo, uđite. S obzirom da niste više mali, sad ste veliki, očekujem da ste svi poneli sve za likovno, da to ne mora da vam se poneli 5 puta, ali ajde jednom da proverim da ste poneli pribor. Dobar, likovno? Pa, čekajte da vidim u ovoj torbici. Pa, imam ovaj karmin za usta, mislim, ovo može da posluži kao neka tempera, ono, naravno, nemam ništa drugo. Pa, ono, nastavnici, izvinite, stvarno, ali baš, mislim, ovu torbicu ne može da stane ništa drugo za likovno, ne mogu da nosim one kese za likovno i tako, to mi je užasno. Bože, bože, pa šta očekivati od vas, ovo je zaista nepoštovanje. Neka je da, u ovoj školi ti drže, samo ti nešto biš, ja ovaj život bolje znaju nego ti. I da čekam da završim ovu školu da je više nikada, da je više nikada, nikada, nikada ne vidim. Sljedeća situacija, sada ne znam kako je to bilo u vašim školama, ja dok sam bila u osnovnoj, postojalo je nešto na početku školske godine što se zove inicijalni test, pišite u komentarima ukoliko vi to imate. I tu se kao obnavlja vaše znanje iz prethodne godine. Kada sam bila dete, učila sam da taj test, onako spremala se, dok poslije kada sam postala tinejdžer, ma kakav inicijalni test, to se nigde ne upisuje, nije bitno, ne zanima me inicijalni test. Došao je i taj dan da imamo test u školi i iskreno spremna sam. Deco, test nije težak, samo je bitno da se koncentrišete i da odgovarate lepo na pitanja. Gotovo je to. Spremna sam da predam test u učiteljici i baš sam zadovoljna kako sam ga radila. Izvolite test, nadam se da ćete uspješno odraditi sva pitanja. Nemam ni normalnu hemijsku, nemam nego ovo od mlađe sestre što sam uzela. Vežbali smo, radili smo, tako da se zaista nadam da neće biti problema. I molim vas, bez prepisivanja, gledam što tako radi. Sam mi pipnula za ovaj test, apsolutno ništa, ništa ne znam, brate. Ja apsolutno, apsolutno ništa ne znam. Marijana, jesi učila? Prvo pitanje pod A.
Ni to ne znam. Da li ja dočujem neko domonđavanje, neku priču, molim vas, neka samo gleda u svoj papir kao što sam već i rekla. Daj, brate, neće da mi da ni puškice, još me ova gleda, ono koji kao, brate, neću ništa uraditi na ovom testu, pašu ja koji... još dva papira i... ja sam potpuno sam propala. Najbolje da odustanem odmah. Sljedeća situacija jeste kada se završe testovi i onda dobijemo ocene nakon tih testova. Child, ukoliko ne dobije peticu, to je smak sveta, to je bilo četvorko i to je najstrašnija stvar koja je mogla da se desi te godine u životu jednog deteta. Dok s druge strane, teenager se naravno pravde mami kako je potpuno normalno što je dobila jedinicu, jer za boga svi u odjeljenju su dobili jedinicu i naravno nastavnica je kriva, a ne to što on ili ona nisu učili. Zdravo, duše. Si stigla iz školice? Mama. Ljubavi, šta se desilo? Danas u škole desilo nešto mnogo strašno. Šta, srećo? Mama, znaš onaj test iz matematike koji sam imala? Oni kao probni inicijalni, ono što imamo na početku godine. Dobila sam četvorku na njemu, mama. O, ljubi je, mama, pa nećeš vadi da mi plačeš zbog četvorke, srećo, pa mama, to se ni ne gleda. Ma nemoj, ljubi je mama, pa ti si meni vrednica mamina, nemoj da plačeš zbog četvorke. Mama, ti meni i dalje voliš, ja mama sam dobila četvorku. Najviše na svetu te mama voli, mama, ljubav mamina. Mama, izvini, ja sam zvarno mislila da sam te sada mnogo razočarala. Ne, ti si moja pametna devojčica, nemoj, ljubi je mama da plačeš, slučajno, ni jednu suzicu da ne vidim. Mama, izvini, mislim da se ovo nikada više neće ponoviti. Nemoj, ljubavi, da se desi sve to normalno za decu, ljubi te mama najviše na svetu. Dobro, mama, ništa, idem u sobu da tugujem, mama. Nemoj, ljubite, mama, idi se malo poigraj sa svojim lutkicama. Mama, dobila sam jedinicu danas u školi na testu iz matematike, ali nemoj, molite, znači, već vidim facu, nije dobra, nisam kriva, znači, svi su dobili jedinice, fazom Marija, Luka, Sanja, Ivan, znači, ne veruješ, bukvalno više od polovine odeljenja, ostalo dvojci, ono, trojki, niko, znači, nije dobro, o, dobro, ona glupača, mislim, ona, kako se zove ona, brate, što je dobila 5, razumeš, ali sve ostalo su baš užasno ocene. Jel ti misliš da to mene zanima? Jel ti misliš da mene zanima ko je dobio još jedinicu? Šta sam ti rekla za učenje? Prvi dan, lepo si počela, bravo, svaka čast, hoćeš da te nagradi? Sram te bre bilo. No, stvarno nisam kriva. Sram te bilo, sramoto. Bolje od Ivo nisam imala da očekujemo, nije stvarno. Kako se morao, i ne možeš shvatiti da su svi jebeno dobre jedinice, da nije u meni krivica. I naravno, kada je domać u pitanju, dete čim dođe kući, odmah iste sekunde odbakuje ranac i radi taj domaći kako ne bi slučajno zaboravila na njega i kako bi posle bilo slobodno da se igra ili radi već neke druge stvari. Dok jedan tinejdžer, ma ne pada mu na pamet da radi domaći zadatak i smatra da je to jedno veliko gubljenje vremena. Upravo sam došla iz škole, što znači da je vreme da se raspakujem odmah pre nego što ručam i bilo što, samo se nadam da mama neće zvati na ručak, da mogu da uradim domaći koji sam dobila danas iz engleskog. Mislim da je malo teži, ali dobro, kako se kaže, u životu treba da misliš da je sve lako i ako tako budeš gledala na stvari, onda će ti tako i biti, tako bar kaže moj tata. Tako da hajde da probamo odmah da uradimo taj domaći iz engleskog koji sam dobila juče, nadam se da mi ova hemijska radi odlično i onda sam posle slobodna i kada uradim domaći na vreme mogu da se igram, mogu da idem napolje sa drugarima, mogu da idem na klackalice, mogu da idem na ljuljaške, mogu da idem sa mamom i tatom u bioskop i zapravo gde god poželim. Uvek je najbitnije da organizuješ sve vreme onako kako treba. Bože, ova škola me iscrpi me za 4 života, mogu samo u krevet da se bacim. Jao, domaći treba da se uradi iz istorije i iz engleskog. Kakav crni domaći, to je samo gubljenje vremena, ono život izgubiš, brate, na te gluposti, ono šanse nema da ga uradim, aj čao. Kaže domaći, što nisi sestru rekla na času da ga uradimo, nego sad, aj lako. I to je bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i pišite mi u komentarima šta biste to još volili da gledate na mom kanalu. A ja vas ljubim puno i vidimo se u sljedećem videu, ćao!